I pozdrav ga, danas nastavljam sa Minecraftom, kao što ja sam skinuo X-Ray, pošto ne da se mučim Sad ću ja! sve to. Samo uključim X-Ray, tražimo. Kako se ono sad pali? Se ja malo prisjetim. Ono sa X. Jest. Kasnije ćemo da kopamo rude. Evo je stara cvjetla. Presjetim ovo sebi da vam ne trebaju baklje. Da ja malo zasur. Kao što ja sam skinuo sada X-Ray. Lahati. Bogo, ovo pa vidiš kako sija. Ajde, ajde to govoriti kako čečara. Gledaj tu kako profesionalac. Sada ne trebaju ni baklje, ni ništa, znači, Bože, idi uzmi kramp. Idi. Aj. Ja trčim. Uza stepence. Ja trčiš. Treba nam još jedna. Ne treba baklje sada. Daj da vidim gdje ću se izgubiti. Samo gore po... Može se letit. Na me, nisam krenut. Aj gore kad te poli ona voda ozgore. Ili upadneš u lavu, ima 15 dijamanata. No jeba. Odavde ćemo Kad pogledati. je majice nakupio dijamanata i zlata pa upade u lavu. Kasni čovjek sa stola je. O, jedno odmah zlato. Vidi koje je zlato tu dam. Hoće ovo palazuit. Ajde, budala, ama da se zajeba ISO. Vidiš dobro. Ovako uvodi skupljam željezo i sve. Ja budala se, ama nije bato. Viju, dala onda se muče od prije kako je lahko. Koji manjk stvar? Neka napišu komentar. Vidi dijamanti! Pa i ono po njiho je... Treba mi ovo, crvenu kamenu. Zašto? Ne bi ovdje taj šunik. Hajmo sad. Eno vidi gore dijamanti. I tamo, joj, to je dijamant, nima ni na jednu stupnjeku. A, drugari, kako ću ja doći do kući? Lijepo. Napijemo stepenci, tražim kod kuću. Polako. Ne presni ponovo ide, da vidimo jer smo pravili kakvi stepenci. Aha. Drugari, odakle sam ja došao. Ja ću vam sa game-u da morat otići kuću izgledamo. Dobro, ja sam mislim se prirudila prilike. Ali dijamanti! Kasnije. Game mode 1. A vidi nisam. Narode, mi nikakve stvari ne uzimamo iz game moda, nego samo ovo i u hitnim slučaju da se vratimo kući. A uvijek sam se ovako sa game moda vraća kući. Što to ne bi se riješio. Ja sad već ima nekakvu planini gore. Bravo. O, dobro, nismo puno daleko od kući. Smo puno. Ćemo probati pecat koju ribu. Možda napraviti sad jedan krampić, ajmo. A, drugari. Kada idemo, tražimo crveni kamen. Ajde, pritisnite i gledajte. Ajde se kao čitla sam. Nema crveni kamen. Mora biti. Ali nemoj kopat po kući. Neće. Gledajte koji je. Ali moramo u slučaju iskopati dijamant. Napravi još jedan kram za svaki slučaj. I koliko je se onaj potrošio.
Napravit ću dvovo krampa, kako ne. Uzmi i onaj, potroši. 1, 2, 3, 1, 2, 3. A, po 4 još krampa. Čekaj, 1, 2, 3. 7 željeza, imamo još. Imamo železa za kuha. Uzmite sve krampove. I hajmo, sve ćemo im sada potrošiti. Uzet ćemo jedan kramp i napojiti. Izmjena smo ga gotovo. Eto, vidimo. Evo prvo do osnović pa ćemo da. A mi stavimo da je jedan. Javna rupa. Smo mi prokupali. Skočimo se. Gdje? Hajde, gore idi na onu planinu. Eto uri. Viš kak ja da pamti. Evo dok smo mi ono došli. Ovdje jest. Jesmo li ga imali? Ne. Resmo fix. Ajde po mix. Šta? A koristim mix, ja. Pa što ne koristiš? Ako ćemo skupljati crveni kamen. A šta će ukraditi od crvenog kamena? Znam, top! Ali ne znam kako se pravi TNT. Znaš? Lako ti. Šta? Lako. Pogledat ćemo na YouTube. Zlato. I sve ćemo da gledamo. No, me nervira lava. Nervira od tebe. Šta je? Ti šta? Temen. Jok. Što ga ne vidim? Neće tako da je bila. Vi dijamanti. Pa po njih, šta će ti to zlato? Nemo sad slučak, evo tu. Pokopamo je kod njih. Smaragd. Ali nećemo kraj lavi. Imaju razvijete tamo. Hajde ove. I sad ćemo ići kući. Ćemo probati željela tu. Dva šteka. Napravimo željela tu. Stvarno isti tako zeva. To ja sad idem zebaj. Što te tebe zebaj? Idem stvarno, ovo sam se skupim gura. Ano, kuća nam je drugo ide. Čem? Evo ide.
Gledaj koji se lude drugari, ima mnogo. Treba ti pondela. Možda je mnogo. Znaš zašto? Kad Enderman dođe da ga moraš pripast. Hoće ja postaviti kod kuće. Ne moraš ga tako pripast. Trebaš obući na glavu. Treba se napravimo Djeda Mrazove. Kaj se nešto bilo će. Pa treba snije napraviti. Treba 8 grudbi. Za jednog. Jedna grudba. Moj početak. Evo ti ostavljaš na bilo koji mjesto. Ne pišu. Hajmo malo pecati ako je noć. Kaj si napravio krevet? Gari, razmišljao sam napravim tu kuću. Kaj si napravio krevet? Sljedeće ključ tu da. Ja. To je to, drugari, bilo prilike za ovo, vidimo se sljedeće videa. Ćao!